rekao Sveta stoji. Kao jebi ga, dokle možeš, ti ćeš gurati. Kad bud pustili neke snimke, deš ti vidjeti sama sebe. Ti onda... Daj mi cigaru, Miki. Ne možeš, pričamo, ajde, Lila, nisi mi potrebno. Daj mi cigaretu, molim te. A šta je s tvojim? Što je tebe Viki lupila ti kompleks i onda se rame nisprosuš? Ma joj, nalakša meni za Viki. Ja sam rekao šta je pisalo, jebote. Radica Viki. Jeste lupilo to što ne priznaš sebi. I onda si sve spojio o situaciji i napušio mene. Ne, nego vidi da ti sad nešto kažem, ali sad mi saslušaj. Slušam te. Ja imam muda da kažem pred tvojim mužem, pred ovim ljudima, ali ja pred ljudima ništa vani, pa nemoj me prekidat, nabit ću glavon u zid. Nemoj me kad sam nervozan prekidat. Ali dobro, što se na meni izdresa? Nemoj me prekidat. Ajde, ali polako, pričaj normalno, nemoj da besni. Ja, ako imam muda da kažem svašta za sebe i sviđa mi se djevojka, vidi opet, glupa. Ne može, glupa. Ograničena ko balkon. Glupa, ograničena. Ograničena ko balkon. Uže, ne može ustati kasi. Šta ne može reći da najljepša mi se smijat sa njim, zato se i družim sa njim. A ja mogu reći svašta, ona ne može reći. A ti to znaš šta, da bi znali ovi debili, da bi je jebali. Pa šta će ona mene ponižavat non-stop? A što te ponižavat? Aj, daj, Miki, ne glumi mi. Ja, ti kompleksaš. Ne glumi mi, molim te, nemoj mi. Pa ti to znaš. Šta svaki put će meni kurac utjerivat i kao reće na kraju šta sam ja to napravila, šta sam ja to rekla? To će moći dok ne puste klipove. Druga stvar je kad nju pitaju za zaljubljenost, druga stvar kad nju pitaju ko ja danas uradio za vezu, ja se ne ljutim na takve stvari kad kaže ne. Ali kad kažeš za nekoga, za osmijeh, umjesto da kaže normalno, taj momak i ovdje i pažljiv, donese mi čokoladicu, da mi, kad dobije mali budžet, dođe da mi od svog budžeta pare. Što mora pred ovima da govori? S tim momkom se naj... A što mora pred ovim zbogu? Ma šta ne možeš da se najslađena smiješ sa mnom? Pa a što mora reći kod drveta? Pa pusti. Što ovdje, što ondje, što meni samo? Pusti je. A da, puštaj, puštaj, pa puštam non stop. Pusti je, što tebi to znači? Da ti potvrde svi kao da si ti baja, da se ono kao... Ne, nego ja pusti da ova govori radi Čaprićke od prvog dana me ganja tu po kući i ulazi mi u krevet. Nego, ja neću... Ne mogu ja s tom da pričam. Ja neću... Ko što ti rekao, vi nismo intelektualni, ne kapiraš moj intelektualni nivo, jednostavno. Znam ja što jako dobro šta ti meni hoćeš pusti, ali žena ne smije da kaže, ne smije bitne stvari. Ali nemoj gluposti lagat, Miki, jer onda ispadaš generalno kad laže čovjek. Ali je važno da ti znaš istinu. Vidi ko su ti ovi ljudi? Da te napadaju? Ako sve zaljubljenu ženu, zanapadat će ženu u koju se zaljubljenu. Malo umna ispada. Nek ispada. Pa daj, bar ti nisi toliko plita. Ja razumem. Reče ljudi. Šta ti pričaš? Neka kažu. Evo, ne da mi ni on da govori. Pa šta te briga za ljude? Ne da ni on da govori. Pa ne dam ti, nisu pravu. Druže. Kad dođe vreme, on neće reći sve. Što se družiš onda s njim? Nisi zaljubljena. Ne prijati smijanje s njim. Ne svađaš se, što se onda družiš s njim? Ma ja to znam prije nego ti, ja tebi došao da kažem to. Pa znam, ali onda ću počuti. Kad bude spremna reće, nije spremna još. Druže, ne treba ni da bude spremna, ne treba da...